Idemo, znači, Puki, jesi spreman za... Ali idi mi se ostao bez karte, on nema kartu! Ima kartu, vidiš se ovdje piše. Šta piše na karti, Dimitri? Ovdje šta piše? Piše voz kreće, koliko sati kreće voz? Ja ću da promenim! Ja! Dobro, da vidim šta piše, momču. Piše, čuvati kartu dok ne dođe kontrola, voz kreće, u koliko sati, šta opiše, ne vidim ovdje, koliko sati kreće? U 17.5 sebe, tebe, 50 sati i 17.5, 1015 sati. Dobro, super. Znači, ne smijemo da zakasnimo. Dimitrije, jesi spremio kartu ili idemo? Kreće voz, čovjek. Kreće voz. Zakali smo, a nemam kartu, vidiš da Dimitrije muzeo kako da ide na posao bez karte. A on ide na Adu Cigaliju da se kupa. Ali ja idem isto. Gdje si ti krenuo u vozu? On je krenuo na Adu Cigaliju, tata je krenuo na posao, a gdje ćeš ti sa vozom? Ali tebe će izbaciti iz voza. Zašto? Pa zato što nemam kartu, kako da ide, mora biti peške sad. Znaš ti, kasnije ću na posao. Pa idi autobusom i... Kojim autobusom da idem? Da li idem onim tamo tekerom ili ovim drugim? Pa mora ideš na voz ako želiš. E ti se sviđaš da ideš vozom? E ja bi voleo vozom da idem. Pa nema skopu. Pa kako onda? Da idem vozom kad nemam kartu. Hoćeš da ti pozemim jednu super kartu voz? Može. Da. Dimitrije, jesi ti, karta se ne jede. Znaš, to se čuva, Dimitrije. Vidiš da piše ovdje, kreće voz. Znači... Šta? Tu piše, vidiš. Jednu kartu. Šta piše tu? Ovdje piše. Vidiš da piše. Kada? Dimitrije, vrati mi kartu moju. Kako ću ići bez karte? Kako? Pa daj mi kartu. Vidi ga. Ja ću ti dati, znam da. Ode sa mojom kartu. Na voz. E, ništa, krećemo onda, ajde. Kreće voz, idemo brzo da vidim koliko sati kreće. Jao, idemo Puki, ajde. Pokret, idemo. Pokret. Ajde, dođi. Nemoj da bacaš kartu, dođi. Idemo na voz. Kreće. Ajde, kreće. Ajde. Kreće, brm, brm. Dođi. Evo ga voz. Ti nemaš kartu. Nema veze, ja krećem na voz. Ovo je voz, tako? Nema, da, to je voz. Dobro. Sedaj, krećemo. Brm, brm. Dimitrije, idemo. Ajde! Da kasnije ćemo! Da kasnije ćemo! Da kasnije ćemo! Idemo mi ja i ti onda, ajde, sada! Tutu! Tutu! Kaj će voziti, tako? Tutu, imam ja kartu, ti nemaš! Pa, ako najde, morat ću da kupim kartu. Evo stiga kontrola! Kontrola? Kako ću sad, morat ću da izađem napolje. Pa izvaći će te izlaza. Jao, dobro, stiže kontrola, ajde sad. Dobar dan, imate karte. Ne, ja imam. Ja nemam. Evo izvaći ja te izlaza. Jao, moram da izađem iz voza. Izvaći ću. Puki se da ti iz voza, ajde. Puki se nešto iznervirao. Ne znam šta mu je. Ha? Šta piše? Treba mama, tata, da imaju karte za voz. Tata i mama treba imaju karte za voz. Treba mama i tatama treba karte za voz, ako ne ide kontrola. A deci do 5 godina ne treba karte, oni mogu besplatno se voziti. Tako? Ali oni izbacit će nas iz voza. Ništa onda, idemo. A ti
Sada će sadi tad. Otvara vrata. Otvara vrata, izlazi voz. Ajde, ali ima kartu. Kartu. Nema, evo ima Dimitrije kartu, on sada. Dođi Dimitrije. Sada je ovdje u voz. Evo ja imam. Hoću da ti poklonim kartu. No mi pokloniš kartu? Da. Pa dobro, moram da nađem jednu kartu. Idem da nađem pa ćemo onda da vozim, važi. Da važi, ali zakasnit ćeš na voz. Dobro. Ali Dimitrije, ti imaš kartu? Ima, vidiš. Dimitrije ima kartu, može da ide vozom. Može da ide vozom, Dimitrije. Jedno zvoni telefon, halo, javimo se. Možda je Boško. Ko je to, halo? Halo? E, čao tetka. Ništa, kako si bili uče, dobro, a?